Državni sekretar Ministarstva zaštite životne sredine Robert Jakša potpisao je danas sa predsjednicom opštine Bele Crkve Violetom Simić ugovor o dodeli opreme za sakupljanje i reciklažu otpada koji je obezbedilo ministarstvo. Ministarstvo zaštite životne sredine je obezbedio novu opremu za sakupljanje smeća i za reciklažu i samim tim pomažemo opštini da bude što čistija i što zelenija. To je najbitnije u ovom konkursu. U ovom momentu su opština Bela Crkva je dobila 131 kanti za smeće i 50 kontejnera. Upravo je to naš cilj Ministarstva zaštite životne sredine je da pomažemo lokalnim samoupravama da mogu da očiste svoju teritoriju i sa zadovoljstvom sa građanima da što kvalitetniju životnu sredinu dobijaju. To je jedna stvar, a druga stvar jeste da pomažemo i komunalnim preduzećima da što efikasnije mogu da urade njihov posao. Znači, samim tim što više ima kontejnera i kanta za smeće, mogu da na više mesta da postavite tu opremu. Predsjednica opštine Violeta Simić istakla je značaj nove opreme u cilju unapređenja adekvatnog odlaganja otpada i što čistije i lepše životne sredine na teritoriji opštine Bela Crkva. Danas mi je zaista zadovoljstvo da ugostim gospodina Roberta Jakšu iz Ministarstva ekologije. Za našu opštinu vrlo značajno iz više razloga. Znači, mi smo opština koja zaista ima izuzetne turističke potencijale koje se zasnivaju upravo na očuvanoj životnoj sredini. Znači, nama je bitno da ona ostane očuvana i čista, tako da smo zahvalni što smo ove kontejnere dobili. Oni će nam svakako pomoći da ih postavimo na turističkim lokacijama i da tako lakše i jednostavnije sakupljamo i odlažemo otpad. Ono zbog čega je to još jako bitno, obzirom da smo relativno siromašna i razvijena opština, ovo je jako velika pomoć našem komunalnom preduzeću za koje ova donacija zaista puno znači, jer bi oni da nije bilo ove donacije to zaista vrlo teško odvojili sopstvenih prihoda. Prema rečima državnog sekretara Jakše, Ministarstvo zaštite životne sredine nastavit će da pruža podršku lokalnim samoupravama u obezbeđivanju opreme za sakupljanje i reciklažu i što adekvatnije upravljanje otpadom.